Ovo je tvojih 5 minuta. Ja sam Nela. Ovo je kratka praksa disanja koja pomaže da umirimo pažnju i razbistrimo glavu. Namestimo se u udoban sedeći položaj ili ukoliko više prija, možemo da legnemo. Ruke smestimo kako god nam je udobno. Iako prija, možemo da zatvorimo oči. Počinjemo tako što primetimo gde nam je pažnja trenutno. Da li je već otišla unapred ka nekoj sledećoj obavezi? Da li se još uvek vraća unazad na nešto što je prošlo? Nešto što se već dogodilo? Ili je možda rasuta na više strana između misli, zadataka, planova? Ne treba ništa da menjamo, samo zapažamo. Udahnemo polako na nos i izdahnemo dugo, takođe na nos. Još jednom. Udah i izdah. Dah ostaje prirodan. Ne menjamo ništa. Sada lagano počinjemo da brojimo dah. Udahnemo i dok izdišemo, izbrojimo u sebi 1. Sledeći udah i sa izdahom broj 2. Ponovo udah i na izdah broj 3. Nastavljamo tako. Svaki izdah dobija svoj broj dok ne stignemo do 10, a zatim krećemo ponovo od 1. Ako se zabrojimo ili nam pažnja odluta, samo se ponovo vratimo na 1. Pratimo svoj ritam. Dah je tih i lagan, a brojanje blago u pozadini. Dah vodi, brojevi prate. Ako misli odlutaju, vratimo se na brojanje ili se vratimo ponovo na broj 1 ukoliko smo se zabrojali. Nastavljamo do 10 i ponovo od 1. Nema ničega što treba da postignemo, samo miran, stabilan ritam. Sada prekidamo sa brojanjem. Dah ostaje upravo onakav kakav jeste. I primetimo kakva nam je pažnja sada. Možda malo stabilnija, malo jasnija. Ništa ne forsiramo, samo zapažamo. Primetimo kako telo reaguje kada ima nešto stabilno na što može da se fokusira i čemu može da se vraća. Možda je vilica malo mekša, pogled odmorniji, dah prestaje da žuri. Nije nam uvek potrebno više energije, ponekad nam samo treba manje mentalne buke. Ostajemo ovdje još jedan lagani udah i dug, potpun izdah. Dozvolimo da se ramena spuste, lice omekša. Napravimo još jedan lagani udah i dug rasterećujući izdah.
Kada god smo spremni, možemo nastaviti sa svojim danom. Ponekad je 5 minuta sve što je potrebno. Hvala što smo vežbali zajedno.